Evo, listamo malo dnevnu štampu. Što se tiče sporta, evo, konačno, ja ne znam da li kada se to poslednji put desilo, da i Zvezda i Partizan idu dalje i da su prošli kvalifikacije i sada igraju u grupnoj fazi i imat ćemo šta da gledamo u toku jeseni i zime. Dok gledamo te utakmice, sigurno ćemo nešto da grickamo iz Leon Marketa uz jedno dobro jutro koje želimo... Ili, evo, listamo katalog koji je na snazi, ili je tako, do 2.9. Do 2.9. na sredini smo tog kataloga, dakle još 7 dana važi ovaj katalog. Prve strane su rezervisane za Imlekove proizvode, odnosno moja kravica i jogurt prvenstveno, u raznim pakovanjima, manji u čaši, zatim ovaj gusti jogurt njihov, odličan, i standardni jogurt od 1,5 i 1 kilograma i 2,8% mlečne masti. Dakle, sa fenomenalnim cenama koje su istakle na nas. Sa uvek fenomenalnim cenama, da, snižene su cene, pa eto, pozivam sve da iskoriste priliku da kupe neki od ovih proizvoda. Takođe iz Imleka imamo i balans jogurte njihove, to su proizvodi koji su posebno namenjeni onima kojima je bitno dobro varenje, da kažem. Eto, fermentisani proizvodi od mleka, takođe u pakovanju od 1 kg i 1,5 kg po takođe sniženim cenama. I dobro, kad listamo ovaj katalog, ne znamo gde pre da gledamo i koje cene, jer su sve zaista vrlo povoljne. Evo, ja sad ovde vidim plazma 135 grama, 105,99 dinara, kocka. Tako da... Jedan odličan proizvod, jedan zaista. Jedan odličan proizvod, tako je. Da se zasladite. Eto, pomenuli smo sport. Uvek u sport idu slani, ali i slatki proizvodi. Pa eto, ja bih možda istakao Munchmallow Classic, 105 grama iz Jafe, 57,99, ili čokoladu Milka Oreo Cookies, 100 grama, 89,99. To su samo neki od proizvoda, kažem, koje imamo u ponudi u ovom katalogu, negde oko 100 proizvoda u svakom našem katalogu se nađe. I u svakom vašem objektu se nađe, je li tako? Gde god da se zateknu, vaši kupci mogu da dođu i do ovog kataloga i do svih ovih proizvoda koji se ovde nalaze. A jedan proizvod do kojeg sam ja došao je upravo ovaj ovde, je li tako? Da, pa još jedan proizvod može se reći, može i u sport da ide svakako, ali definitivno je to proizvod koji je namenjen najmlađoj populaciji. Radi se o čokoladi Monster. Čokolada Monster, jedan nesvakidašnji proizvod, čokolada koja je onako izdeljena na 12 manjih pralina. E sad, po čemu se izdvaja ono od ostalih je tada je čokolada u kombinaciji sa slanim hrskavim perecama, tako da što celokupnom proizvodu daje onako jedan nesvakidašnji ukus. Vrlo zanimljivo. Da, vrlo zanimljivo. Kažem, 12 čokoladnih pralina, 105 grama proizvoda po ceni od 79,99. Možete ga naći u svim našim objektima. Ovo će se svidjeti svima, i starijima i mlađima, a ovo onima koji... Onima koji žele da se zaslade, ali da pritom ne vode puno računa o broju kalorija koju unesu u svoj organizam. Eto, to je keks biskvit sa voćim i žitaricama, 195 grama. Taj proizvod možete naći u našim objektima po ceni od 99,99 dinara. To je nešto kao bonžita, tako? Nešto slično tome, da. U tom pakovanju se nalazi 6 posebno upakovanih biskvita. Eto, kažem, jedan proizvod koji je pogodan možda i za putovanje neko, da se jednostavno utoli glad do narednog obroka. Odličan proizvod za svaku priliku. A i zdravo je, koliko vidim da je, da, od žitarica. Dobro. Ilija, kako nam dolazi početak nove školske godine? Kako nam dolazi vreme jeseni slava i tako dalje, i vi se pripremate, ali tako? Pripremamo se. Sve te neke periode, odnosno sve što je aktuelno u ovim mesecima, mi pokušavamo kroz naše akcije, kroz našu ponudu da ispratimo
u našim objektima da jednostavno posebnim akcijskim cenama dodatno pomognemo kupcima da veći deo njihovog kućnog budžeta ostane njima, da kažem da uštede dosta u kupovini u našim objektima. Pa tako, eto, period početka školske godine i školskog pribora se polako možda bliži kraju, ali mi ćemo to sigurno do sredine septembra imati u ponudi u svojim objektima. Bliže nam se priprema zimnice. Eto, imat ćemo baš na narednom katalogu neke proizvode onako koji su neophodni za pripremu zimnice. Svakako i gotovu zimnicu ćemo imati u celom ovom periodu pred nama. E, to je vrlo važno, da, najavite, jer evo već neki ljudi razmišljaju o zimnici, naravno, i to je to sada vreme kada se treba odlučiti da li spremati ili kupiti gotovo, ali ako imate dobar izbor, naravno da... Upravo tako, veliki broj ljudi u mom barem okruženju se razmišlja da li ove godine da pravi zimnicu, ali Leon Marketi i Diskonti sve to imaju u svojoj ponudi, gotova zimnica poznatih naših brendova, zatim naša robna marka To je takođe zastupljena na našim policama, jedna onako široka paleta proizvoda za svačiji ukus, ajvar, blagi, ljuti, kornišoni, paprika. O tome ćemo sve govoriti u narednom periodu i pretpostavljam da će i ovi paketići biti malo i sada ovom tog asortimana koji je za zimu. Biće ovi proizvodi u paketićima su uglavnom uvozni proizvodi. Ne znam da li Evropljani prave ajvar, mislim da ne. Ne. Ali eto, vidjet ćemo. Dobra ideja, možda se u ovim paketima nađe i neki ajvar ili slično. Tako je, da ljudi probaju, pa kada im se svidi, jao, kako će onda biti navalica. A inače, kada ti dođeš, ja uopšte ne treba da najavljam da je nagradna igra u toku, odnosno da mogu ljudi da se jave. I evo, Ljubomir Stamenković, Sandra Jovanović i Dragan Todorović bili najbrži, najsrećniji. Dakle, Ljubomir Stamenković, Sandra Jovanović i Dragan Todorović mogu doći odmah posle jutarnjeg programa da podignu pakete u kojima ima tih inostranih slatkih proizvoda i koji su ovako jedna prava mala radost za jedno domaćinstvo. U ovim paketima, pored tih slatkih proizvoda, ima i nekih drugih. Recimo, tu je jedan majonez Hellmann's, dobro poznat brend, to sam video i ima tu još proizvoda koji nisu slatka konditorija, tako da bukvalno za celu porodicu. Ilija, hvala ti. Mi ćemo sada da te odvedemo na peto festivalsko veče. Evo, ja vidim da je to bilo juče. Juče je bilo šesto, a mi idemo na peto festivalsko veče, a tebi hvala još jednom što si došao, doneo ove lepe paketiće i dao ove lepe informacije za vaše objekte i naše gledavce. Idemo na filmski peto veče.